Добро утро, вас не срещам ти, Влогмас. Па знаеш да ме ти снима живота ти тво. Па, данас е Влогмас. Па види дан отмора. Кака съм и съм спавала до дете ни е слетело. Тако. Нема да ме снимаш. Ами ја не съм спавал, как е везе, то има със спавање и с Влогмас. Па добро. Сад морам от тебе сваки дан овако. Да се плашиш. Hvala Bogu, prošlo se kako treba, sada su tamo, blizu Manhattan. Spavaju sad, odmaraju. Sad ono broji sate, 9 kod nas, koliko kod njih. Ma čitaš me. Tačno znam šta radi. Čitaš me. Tačno znam šta, Ne mogu tebe ni lepiti. 6 sati je kod njih, Vesna, i 6 i 10. Kako 6 i 10, tako ide 6 sati unapred, ovaj ujutru. Znači 3 i 10 ujutru. Nazad, tako ide, pa da. 6, 3, 9, to je to. Ništa, to je to za sada, posle se čujemo opet. Dobro jutro, in New York City! Eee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 
Ljudi moji, dobrodošli u naš prelepi New York grad, grad snova, grad milijardera, grad milionera, grad za koji kažu 10 minuta šetnje ulicama New Yorka, prođete pored 5 milionera da to niste znali. Dobrodošli u Vlogmas epizodu 7. Ja se nadam da je šestica izašla na vreme pošto imamo probleme. Izeditovo, izrendovo sam ga, uploadovo sam ga celu noć, ovdje je internet haos loš, fazom 3 MB upload. I ljudi moji, iz nekog razloga render se zeznuo i kasnio je zvuk posle drugog minuta, fazom za 10 sekundi. Prvi put da se desi, da. Znači bak se zna. A juče da te pohvalim, u 5 po srpskom vremenu si editovao ujutru, tako da svaka čast. Hvala. Nismo spavali 24 sata, on edituje. Hvala. Hvala. Završili smo sve, sada sam ga izrendovao i sad je okej. Okay. Mislim da je problem SSD, trebao sam poslušan Čaleta i da uzmem njegov koji mi je ponudio. Ali, povijete šta, u B&H-u je sale na, za SSD-ove i uštede fazom 400-500 evra. Koja slučajnost? Povodilo se da SSD koji košta 600 evra, u B&H-u je sad 130 fazom, tako nešto. Tako da, ljudi moji, već znam šta će kupim. Snimamo i dalje telefonom. Render se završio i sad je ok. Kao što možete da vidite, sve je super. Tako da sad samo čekam da nađem internet dobar i da ga uploadim. Ja ljudi sad nešto razmišljam. Bukvalno ovdje, ovaj džavo, ovaj water tank. Original iz Spider-mana. Moram da im pokažem samo kako jutro se tamo izlazi sunce. I probudilo me sunce koliko je bilo jako. Izgledalo je ovako, samo nisam mogla lepo da slikam. Ali skroz je bilo onako, bilo lepše uživo nego laš je prozor. Da, bar je prozor, vidimo. Mnogo lepo, da. Ništa ljudi, idem da se tuširam, da se spremim. I kada budem spreman, javljam se. Evo ga ljudi moji, spremili smo se, sredili smo se, možemo da krenemo polako. Danas je specifičan dan, moramo da nosimo laptopove da bi uploadovali Vlogmas, jer iz nekog razloga nije se uploadovalo, to je se uploadovalo se, ali je bio loš kvalitet. Tako da sada nosimo laptop da bi uploadovali ponovo. Meni je ovo prvi put da idem negde i da ne nosim ništa, znaš koliko se dobro osjećam. Uvijek te namučim, uvijek mi nosiš 10 kamera, laptopa. Nije mi to mučenje, sve uvijek. Onda bukvalno držimo upaljen laptop i home alone i kad Kevin kaže kao New York, ja zalupim i onda ću isto ovdje sad stenu da zalupim i kao ću nešto da... Da. Ovako, što lipi. Wow, dan u Njorku. Ne, suze mi idu. A noć je lepša u Njorku. Jes, pa meni je lepši dan. Ali Njork mi je lepo kako god okreneš. Ljubila bi patu zvole upravo. Ako niste primetili, Jana je ogroman fan New Yorka, ali vi ne razumete. Ja mislim da sam ja u prošlom životu živjela ovdje. I onda eto, nešto me vuče.
Da, najjače mi je što ljudi koji žive ovdje to ne gledaju na tim očima kao mi Evropljani. Oni gledaju Evropu kao wow, savršeno, prelepo, kultura i sve. Pa jeste, oni gledaju Pariz i to. Da. Ali ja sam bukvalno odrasla samo na filmovima i serijima iz Njujorka. Da. Ono kao gledaš, ljudi hodaju po Njujorku opsednuci. Sad ću ih da zaboravim, ali ono, Hey Jessie, Disney Channel, Home Alone, da, da. Carrie Diaries, pa ne znam, bukvalno ono, 10 serija sam gledala u Njujorku. I onda kao mali si i svi tvoji idoli, glumci, žive tu. Pazite ovo, ono za friziranje, bukvalno oni stari. Vidite kako izgleda. Mogao bi idem tamo se šišam. Mira će da mi oprosti 100%, ali realno. Prevarit ću. Mogao bi jednom, da, prevarim Miru jednom. Vidim. Ali evo ljudi, šetamo. Ovo je Jo, vidi ga. Jeep još jedan. Ne znam koliko ih ima. Imam osjećaj kao da smo njega juče vidjeli, je ta ista boja bila. Nije. Nije, ne sigurno. Ovo je Sahara. A ovo je bukvom kao moj. Samo što je ovo Sahara, nije Rubikon, ali to je to. Wow. Kako mi se sviđa ova boja, bre. Trava, sviđa ovdje na svakom ćošku. Da, inače da. Sad Jana kaže. Trava na svakom ćošku se sveće, ljudi. Ja više ni ne znam. Ja, može neko da mi objasni? Je li to legalizovano ili nije legalizovano? Ja sam videla prodavnicu ovdje sa travom, tako da vratno jeste. Ne pismo igdje mi u prodavnicu. Više ništa mi nije jasno. I to su legalizovali preko noći, bukvalno. Da, sviđam se kad je bilo nelegalno, kao za bukvalno. Ljudi, ako se pitate, ovo vam je znak za barbershop, znači kada vidite ovo na ulici, znate da možete da se šišate. Sad kad kažeš i primijetila sam da ovo stoji ispred svih tih frizerskih salona. Nećemo da probamo da uzmemo kartu za metro koja će da nam traje... Koja će da nam traje dugo da... Metro card. Ne single ride, nego da kupimo kao... Get a new card. Da. Unlimited ride. Možda... Ne, unlimited ride. Unlimited, da? Pa da. Hajde probamo. Ne. Ja mislim da nju koliko napuniš. Aha. 7 dana, da, ova nama treba, 7 dana. Da, 3 dana bit ćemo bez. Pa dobro, šverdešan. možemo da kupimo posle single rides. A sad? Zip code. Zato zip code. Okej, dobila si karticu. Moja prva metro kartica. To mora da čuvaš. Hoću. Ovo mi je baš ikonika. Ništa, sada, ajde, mogli da izaberemo da ćemo receipt. Da, jako je čudno što ti traže poštanski broj. Ne traže da. Šifru kartice, nego poštanski broj. Ne traže šifru kartice, traže poštanski. Ja ugucala kraljevački, realno. Da, ovo je. To. Sada će ti račun za Texas. A? Za Texas, ko pravi Amerika. Sad ja, ljudi. Odgubali smo, ne znaš? To je to, a? Prolaze mi ljudi što žive u Njujorku. Ja sam kana malo devojčica koja došla veliki red i ti oko mene. Da, lome se, dobro. Ja padam. Lome se. Uglavnom, završili smo. Uzeli smo, znači, za 30 i nešto dolara unlimited kartu, 7 dana i možemo gde god, kad god hoćemo, što je mnogo dobro, jer jedna vožnja vam je fazon 2 dolara 90 i morate da date u keš uvek, ne može karticom. I onda kada plaćate to, bukvalno ispadne vam jedna vožnja 2.90 pa druga vožnja 2.90 pa treća, realno ispašće vam 30 dolara kroz nedelju dana. Ovo je mnogo bolje. Realno vas podseća ovo na Matrix. Matrix Kids, brate, kad prvo ona na kraju ona bitka protiv agenta. Da ne znam, ne znam da lozim. Ništa, ljudi moji, čekamo sljedeće, pošto ovaj odlazi. To je to. The next stop is Fifth Avenue, 53rd Street. Dobar. And clear of the closing doors, please. To je to. Transfer is available. Osjećam se kao pravi New Yorkžani. Epa, izašli smo na Penn Station. Gde sad? Idemo, ljudi, tamo. Gledajte vi ovo. Brate mi. Gdje god da se okrenete, imate neke estetik shotove, neke estetik slike. Pogledajte mi ovo. Ubija. Ubija, vrat. Idemo ovdje da vidimo kakvi su bageli. Ljudi, mi smo sad bukvalno stali ovdje i kakav haos, koliko gužva. Ovi prave milion na dan, bukvalno oni. Prihod, vrat. Pa nauči nešto standardno, ono što bacon, egg and cheese. Ali vidi, možeš sam da praviš svoj. Da. Kako da napravim čovječe po 60 i ovo mi je strašno. Ja neću ništa sada jedem, poslije ću, ali ovo je haos, da baš ima, baš puno opcije ima.
Ljudi moji, Jani je stigao bagel, izašli smo napolje, gužvo unutra haos i sad čekamo da imamo kako stignemo do Starbucksa. E pa ljudi moji, prelazim ulicu polako. Ja sam uzeo malo laptopove da nosim da se Jana ne muči. Al da, eno ga, kao što možete iza mene da vidite Empire State Building. Pazim da me neko ne udari. A ravno ovamo bi trebao da bude B&H. Sa ove strane ovamo vam je ono poznato The Edge, tako se zove, bukvalno opasan pogled ima, tako da moći ćemo, možda i jednom tamo da odemo. Ljudi moji, stigli smo u neko mesto. Radili smo speed test na ulici ispred svakog restorana i gde naći smo se. Došli smo u neki restoran, sad ću ja da jedem, naručio sam neku salatu da bi mogli da sednemo i da pogledamo video. Neće više Stefke ovakve greške da pravi. Večeras, vlog ide na upload na vreme. Evo nas ljudi, seli smo. Sad ćemo se konektamo njihov Wi-Fi da vidimo koliko će nam da treba da uploaduje vlog za večeras. Mnogo slab upload. Mnogo slab upload. Jako slab upload ljudi, morat ćemo da kupimo karticu. Mogu nikad gori. A zato sam nato odličan. Ja sam izašao. Što sviraš bre? Ja sam izašao da nađem SIM karticu jer mi treba za telefon da mogu da uploadujem, pošto sam vidio da imaju planove, ono 5G plan, unlimited ono internet i to, tako da kupim to, fazom daću $100, ali bar ću da uploadujem vlogmas na vreme i imat ću uvek net. Tako da idem to da nađem i kada to nađem, bit ću miran, moći ću da uploadujem. Ništa, probamo ovde ljudi. Uspeli smo, povezao sam se na internet, imam 5G i sada mogu da uploadujem konačno. Sad ću da samo nađem gde je veša Jana i nakon toga cepamo, zapravo mogu ovde vidjeti. Uštedeo sam $34, na aerodromu kartica bi koštala nekih $115 sa 5G unlimited mrežom, a ovde u T-Mobile sam platio sve zajedno $70 ili 66. Iskreno dosta jeftinije, fazom 40-50 jeftinije da kupite u gradu nego na aerodromu. Uspeo sam da uploadujem, sad samo Jana da uspe da uploadujem, jedan ček da vas obrišem, al? Jaaa! Ljudi moji, stigli smo. Jeee, i prošli put kad smo bili ovde, bilo mi je jako neprijatno to što smo imali maske i sve. A sad nemamo maske, sad mogu lepo sve da istražujem i da gledam. Šta je ovo, majko? Eee, vidi za vlog. Šta je bilo, $1300. Eee, moja kamera. S5 Mark II. A vidi, vidi. Da, možda se vidimo. Ljudi moji, mi ćemo sad da istražujemo, da gledamo šta ima sve. Znači, neću da previše dužim, samo hoću da prolazim, da gledam i da se divim. Idemo gore, ljudi. Ovaj deo sam uvijek preskakvala, vidi ovo. Jaaa. Kako velike kamere. Evo, ovo je Hasselblad moja. Da. Vidi ovo. A, ovo nije na sale. Nije na sale, da. $20,000. Ko šta ova? O da, ovo vidi koliko je, brate, 8x20. Kako je slike pravi, mnogo me zanima. Pa, vidiš koliko je ova kutija? Aha. Toki ti je negativ. Leica M6, gaj cenu, gaj cenu. Ali to je korišćena, polovna. Da, used $12,000 košta. Ljudi, pogledajte vi ove kamere, molim vas. Šta su nema? Ljudi, ono što mogu da vam kažem, jeste me glava zabola, zato što sam, znači, gledam sve i ne veram. Toliko od... Mislim da sam srećna zbog tebe. Hvala, of. Ja sam, meni nije dobro. Bukvalno ću, pada mi su nesvest. Ljudi moji, samo da znate da mi je Jana za rođendan napravila ovo. Bukvalno isto ovako i piše moje ime i kao Stefani da radim kao u B&H. Da. Ali ga nisam ponao kući mi je, trebao sam ponesem. Vjerojatno bi mogao nešto da uzmem. Mogao bi nešto da uzmem. Ga ovde, test za dronove. Bukvalno testiraš dron unutra. Da ne možda leti oko, viš imaš hr kao polećeš. Ljudi, gledajte ovo. Znači, ljudi koji su stavili kameru na mesec, bukvalno, dao. E, a ta kamera je ona kamera koju ja imam kući, ljudi. Samo što je ova bila modifikovana da ne može radijacija ništa da je uradi, ali bukvalno tu kameru imam kući. Svaki od ovih objektiva košta preko 4000 eura. Ali meni on, bez jazanja, svaki dan priča o B&H-u, prethodnih par nedelja, svaki dan. To što mnogo volim, gaj ti svi pričaju o kamerama. Znači, gaj ti desam, znači, bukvalno svi pričaju ljudi o kamerama, gao, a vamo pipa kamera. Ti bolje ovo ili Disneyland? Kana, lače se vidi. Ne, gaj, kako su boje lepe, ti čoveka sad. Čekaj im sad, fokus. Wow, gaj fokus, kako je. Ne, gledaj čoveka, koliko lepe boje, jedan i drugi. A dobro, a zato što je ekran loše kvalitete, zato je. Stani tamo.
koliko dobro izgleda ljudi. To mi treba za TikTokove. Ja bi se ovo kupio i ništa ne bi iskoristio za content, samo bi imao. Bio mi je cilj samo da obiđem da vidim šta sve ima, a znam da ima sve, tako da ovih dana ću da svratim i da kupim dosta toga. Pitao sam jednog lika za mikrofon, pošto mi treba neki mikrofon koji se povezuje receiver. Da, kako putuju, da. Treba mi receiver sa tri mikrofona za kvadove, da možemo svi da pričamo u kacigama i da se svi čujemo na istom uređaju i onda da pokupim zvuk odatle. Tako da to ćemo vjerojatno ovih dana, a za sad bio mi samo cilj da dođemo i da vidimo, a sad ćemo da idemo dalje. Ništa ljudi, vraćamo se nazad, zato što moja devojka je nosila ovaj, kako se zove, ove laptopove sve, znači i moj i njen laptop nosio i to namučilo se baš. A što su niski plafoni, kad ja mogu da pohvatim rukom, kako nekako piše? I uglavnom da ne bi nosila više, sad se vraćamo nazad u hotelu, pošto je baš blizu. To si blizu na 10 minuta. Da. Idemo da ostavimo samo ovu torbu sa laptopovima i sve. Opa! Izašli smo ljudi. Ljudi moji, evo su moji roditelji. Kod njih je pao mrak skroz. A, kod nas je mrak. Majko, di si? Spavam. Što se kriješ, a ti smetao što te Ćale jutro snimao? Par mani sad da me snimaš, ne mogu ja sad. Stefane, stavim. Ne znam, bolje se pokaži, da mojde uletim sa telefonom na traku. Nemoj, neću. Ajde, ajde. Javi se, bre, deci, evo. Zdravo, deco. Jel ti nedostajemo? Ti mi nedostaješ, a kamera mi ne... Baš me kriga. Ti si je prokrala, zato mi ispala kamera i polomira se. Nisam, životan. Je, pao snijeg kod vas? Jeste, bilo je. Kada je kiša, Stefane? Kada je snijeg, brate, kod nas jeste. U Beogradu sane mi snimio, pa huljice, bre, snijeg. Pa svud pada se samo kod nas ne pada. Inače, ljudi, sada izlazimo na rooftop našeg hotela. To je dobra stvar, jer imate rooftop i onda možete da imate dobre slike. I ljudi moji, evo nas na rooftopu našeg hotela, gledajte mi ovo kako izgleda, a? Hvala ti što tako pričaš o meni, izgledam stvarno dobro, da. Gledajte ovo, brate, osjećam se kao da sam... E, znaš šta sam to kažem? Kada si u Njujorku. Htio sam da kažem, osjećam se kao da sam u Njujorku. Budala jedna. Ali kao u Spider-Manu u Njujorku, kao... Uglavnom ljudi, pogledajte vi ovo kako izgleda. Pa ovo je prelepo. Ovo je fudbal, ljudi moji, gledajte vi ovo. Ljudi moji, idemo sada u šetnju. Jana završila njen reel, ako ga niste pogledali, pogledajte ga, jako je dobar. Self promo. Nosimo mastera svih mastera, like u Q2. Šta ti? Nesna sam. Sumio. Jovek inače tako preverim vrata par puta, čisto za svaki slučaj. E, pametno, ja nisam preverim. Zato što znaš da ću ja da preverim. Da, u sve stvarno treba da rade ljudi, jednakad. Inače, ljudi, pano sam lajku za fotke, tako da imat ćemo neke dobre fotoljake sad. Ja idem s ovom kamerom, toliko mi je lagano da slikam, zato što je toliko ona lagana. A, snimam baš... školski autobus. Jo, gledajte, pravi onaj školski. Onaj pravi američki školski autobus. Da, kada mi je autobus serio. Kako? Čarobni autobus. Nisu. Šta je to? Baš poznato, mislim, pišete vi da ste gledali čarobni autobus. Ovo je nešto što bi se Ćale tu svidjelo, naprimjer, ovo je njegov čarobni autobus. Znate da ste u Americi kad bukvalno Wrangler je na svakom ćošku. Znate šta je najluđe sa, gde će on da prođe ovde, brate, bukvalno ne može. Ovo ovde, ja mislim Park Avenue, nemam pojma ni ja više. Zanimljiva stvar, brate, koliko ovde haos. Zanimljiva stvar je, ova ovde zgrada je jako poznata, po tome što stan tamo košta preko 100 miliona evra i niko ne kupuje stanove tamo. U smislu, jako je loše urađena, mnogo se njiši kada duva vetar i oblaci je obično pokriju i bukvalno kada ste na skroz naj... višem spratu uopšte ništa ne vidite, tako da baš je propala investicija, ja mislim da dosta njih tuži
čovjeka koji je izgradio tu zgradu zato što im propada, ja mislim, ono, sobe im propadaju i sve. Mislim, izlazili TikTokovi na tu da, da. Baš zezno to. A preko 100 miliona eura košta tamo stan. Mislim, haos. Nebitno koliko da je ogroman grad, nikad, ali nikad Amerikanac neće da vozi nešto ispod 5000 kubika. Ne. Znači, uvek su neka, vidio ovo, znači... Sve već... auta ogromna. Da, da, sve auta koja u Beogradu nikad se ne bi usudili da voze. Znači se parkiraš ovo kod mene. Nema šanse, gde? To mi je mnogo zanimljivo kod Amerikanaca. Znači, živiš u najvećem gradu na svetu gde najbolje bi ti bilo da imaš neki gradski auto mali gde koji može uvek svuda da se parkira. Ne. Daj mi Hemi V8, 6000 kubika, ogromno čudo. Ja evo, ja mislim da ovo prvi put da vidim sada Jeepa Gladiatora se meni čini. Da, jeste. Oh, Jeep Gladiator. Gledajte ovo. Gledajte i koliko... Gledajte i koliko ovo veliko, te bro. Da, ovo je ogromno. Mislim, zapravo nije toliko. Mislio sam da je dosta veći od ovog. Ha? Veći od niži. Da, da, da. Ne, niži je to što smo mi na stepeniku. Ali da, ogromno. Peta avenija. Ja sam mislio da je ona zatvorena sada, zapravo nije. Gledajte vi ovo koliko ovo dugačko. Znači, Bože, se čuje se kome. Peta avenija nije zatvorena uvek, ja sam mislio da je uvek zatvorena sada za vreme praznika, a zapravo je zatvorena samo subotom. Tako da možete da dođete ovde i subota, skroz zatvorena cijela ulica, možete da se šetate po sred ulica, što je baš dobro. Ja mislim da to pravi gužvu ogromnu u gradu, pošto je ovo baš prometno. Stavili smo ovde ljudi da uzmemo nešto da pijemo, to što smo željni, dehidrirali smo. To je to. Ćao. Thank you. Opa. Češ da pijemo odmah. Iza ove ćoške se najverovatnije nalazi Rockefeller drvo, tako da ovo je naša prva reakcija na to. Ne bi farao da se ne nalazi to drvo tu. Sad ćemo da vidimo. Može. Wow, kako je lepo! Kako je lepše uživo! Ljudi, dame i gospodo, najpoznatija jelka na celom svijetu. Kako dobro izgleda! Zvezda kao iz filmova, ljudi, pogledajte ovo. Bukvalno kad gledaš u nju, kao da gledaš u filmu one koji su sveta, da, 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 ali crtanom filmu. Ne, stvarno. Baš sam gledala na TikToku. Ovo jelko je sehni postavljali, mislim, ovo je pravo drugo. Ljudi moji, pogledajte mi koliko ovo dobro izgleda. Predobro, vrat. Ali ovo drvo. Sećam se, pre dve nedelje, nedelju dana je izašao onaj snimak kada su ga nosili. Da, kroz, da. Bukvalno su zatvorili grad da prođe drvo. Sećam se. Koliko je to dobro, vrat. A da, inače, iza nas ima svašta nešto, ne znam koliko vidite. Kaos živi, svi slikaju, imam osjećaj kao da mene slikaju, one slikaju ovo iza nas. E pa ljudi, uzao sam najbolje mesto za snimanje, bukvalno pogledajte kako ovo izgleda. Prelepo. Tako da, ajmo da ga zabeležimo. Da ga zabeležim i ovako, da smo bili ovde, Rockefeller Center i Rockefeller jelka. Ovdje ćemo da se klizamo za koji dan, jedva čekamo ja, da se klizamo. Ovdje ćemo da se klizamo. E pa ovo ovdje ljudi što vidite. Fall Schwarz su, vam je bukvalno prodavnica igračaka iz Home Alone-a u New Yorku. Ako niste gledali, radnja je prelepa i čeka se, ne čeka se u redu, nego jednostavno ima red, ali trenutno nije pun. A sada ulazimo ovdje. Pogledajte kako su ovi zlatki što vas. Thank you. Besotko. Ajmo. Jo, brate, kolika radnja. Kolika radnja. Koliko igračaka ovde ima. Pogledajte ovo. Joj, gledaj. Wow. Ja mislim svako malo dete koje bi došlo ovde da bi precrklo. Ljudi, verovali ne, mi smo na trećem spratu. Predobro. I još uvijek ima 300 miliona stvari da možete kupiti. Presadki su mi ovi ovde. I ovo, ovo je bukvalno pravi onaj teddy bear, brat. Ali gde god se okrenemo, naši su tu, vidite što kaže, djeco, dođi tu vamo. Inače, cene igračaka su, blago rečeno, haos.
preskupo, ali mislim ono, kupujete u najjačoj, kupujete u najjačoj prodavnici. Ikada. Caution, hungry lion, please do not feed. Kako dobro. Evo ljudi, zašli smo iz radnje jer je pere ogromna, ali sve smo obišli skoro. Ljudi moji, gubim Janu u Sephori. Tu se završava naše druženje. Ne možda uđu. Ja neću kako se zove da ulazim, ja ću da gledam ovde. Ne ulazi mi se nikako u Sephoru, tako da sačekat ću ispred. Inače, napravio sam danas 10.000 koraka, a nije ni 3 popodne. Rockefeller Center i sve ukrašeno onako kao što sam zamislio, samo što je jako velika gužva, ljudi, znači ne razumete, gužve su ogromne, mnogo ljudi ima, mnogo se ljudi šeta, ne znam ni koliko me čujete, ali dobro, eto. Su bez taj? Neću. Hvala ti, kako si dobra, jeste vi videli ovo, ovo sam snimio. Znači, sama je rekao ćeš u Best Buy. Ono što vam nisam nikad pokazao u New Yorku jeste, a sad sam baš pričao sa Tešićem i bio sam u fazonu, da, brate, ovde ljude boli dupe. Koliko ljude ne interesuje što se vi derete. Šetate da se razderete ko nenormalni. I niko, niko se ne okrene. Bože, bože, me sačuvaj. Ljudi moji, evo, šetamo, pogledajte što prodaje, ja pokazujem da je ovde. A sad ćemo uđemo ovde u North Face. Hoću da vidim jednu, pošto imam jaknu, hoću da imam jednu kapu, pošto mi je hladno na glavi, haos. Ljudi, ja vam tražim sad ovu jaknu što sam ja kupio, da vam pokažem cenu. E, evo je. Ovako sam ja kupio. Koja je 400. Cena? 400 dolara. Ja je... Ti nije nego u ovom... Jeste, da. U Beču 480. 400 dolara, ja sam je platio koliko? 180. 180 ti je platio. On je, inače, bili smo u Pandorfu i onda je bio Black Friday, tako da je platio 180 jaknu. Bukvalno ovu, ovu boju se. Super. Wow. Ajmo, idemo dalje. Znači, ljudi moji, odlučio sam se za ove rukavice. Treba da obučem da demonstriram ili nema potreba? Ne mogu. Okej. Ništa, ljudi, izabrao sam ovu kapu i ove rukavice, tako da... A, dobro, kupio sam samo ovo, ljudi, zato što mi se nisu ipak svidjeli ove rukavice. I nisu imali one koje se meni sviđaju, tako da kupio sam samo ovo. Ma naći ćemo negdje drugo, imaju oni više. Ne žuri mi se, nije mi hladno na rukama, ali na glavi jeste. Ne zove. Znaš kakvu krizu imam. Moram se obram parku da sednem. Vozi, vozi, vozi. Pazite ovo kako se zove North Pole Express. Evo ljudi, welcome to Bryant Park. Evo mene sa novom kapom. Kako vam se sviđa? Model. Ma da, da, sad me zovu iz North Face-a da budem model. Bilo bi fora, Jano, da samo uzmemo da iznajmimo limuzinu i da se vozimo kroz grad. Ej, ljudi, Bryant Park, teško da nađemo hranu. Prošli smo, gledali smo, nema, tako da ući ćemo preko puta u drugu najbolju stvar ikada, a to je... Chipotle, jej! Evo, ljudi, sjeli smo da jedemo, tako da, evo ga, burrito spreman, sad ću da jedem. A Bryant Park je bukvalno odmah ovde pored, kao što možete vidjeti. Ja se nadam da su mamo ovi vlogovi dobri. Pročitao sam dosta lijepih i pozitivnih komentara sada dok smo sedeli u Chipotle-u na novom vlogmasu, pošto je izašao pre par sati. I baš ste ono bili supportive, baš ste onako podržali to što snimam i telefonom i sve. Iskreno, meni je mnogo lakše. Onaj vlog, sad što je izašao, treba je da budu 4K. Znači, kvalitet je još bolji na telefonu nego što ste vidjeli, ali iz nekog razloga nije izašao 4K, zato što sam uploadao preko telefona, tako da vidjet ćete, ovaj vlog upaliti u 4K, mnogo je lepše. E, najbolesnija stvar u životu koju sam vidio, znači kako ovi ljudi održavaju. Ovaj mali kaki bre, on sada održava. Saznaćeš za koji dan kako se to radi. Glava me zabolela. Ali dobro, ajde. Dobro, djecu, nemoj da gledaš, zato što ja mislim da djete može sve. Da. Djecu da baciš, ne znam gdje oni će se smanjiti. Ja će se skršem, ja smenat će mi se svi. Ljudi, opet smo ispred Rockefellera i pogledajte vi koliko je jelka lijepo, brate, koliko su lepe boje. Ljudi, inače, pogledajte gužu, znači, kod Rockefeller Centera, ovo je kaos. Jeste ova jelka lijepa i sve, pogotovo zvezda gore, pogledajte koliko zvezda dobro. Zvezda ubija. I naravno, Cartier sa našim grbom, ljudi. Ljudi moji, posle toliko dugačke šetnje, stigli smo ispred hotela koji je verovatno obeležio svima detinjstvo zbog Home Alone-a, a to je Plaza Hotel. I evo ga. Evo ga, ljudi moji, to je hotel iz Home Alone-a.
Pogledajte vi ovo koliko je ovo ogromno. Gledajte vi koliko je ovo ogromno, ljudi. Inače, gledao sam, kada smo birali koji ćemo hotel da budemo, verovali ne, gledao sam ovaj hotel, ne da budemo stvarno, jer sam znao da ne možemo da priuštimo ovako nešto, a sam gledao cene i sve. Da ostanem u ovom hotelu, mislim da je bilo preko 1.200.000 dinara. Oko 10.000, 11.000 evra. Jana će da idu u Apple Store da piša. Izašla mi na TikToku, ako se piški besplatno, kao čisto, u Apple Store idete, kada idemo sada vidimo, ako eto, nema plakađa. Apple Store, odmah preko puta paza hotela, Jan ide da šora. Može glupo da kažem, ali piški ću ići u istu cev kao Kevin, kad je snimao samo kuću. Okej, okay, ljudi, video sam upravo najslađu stvar u mom životu. Bukvalno imate lika koji pokazuje starijima kako se koristi iPhone. On tamo stoji, ima panel svoj i objašnjava bukvalno starijim ljudima koji se ne razumeju toliko telefone kako se koriste telefoni. I oni bukvalno sedi i slušaju ga kao da su na času. Ako se pitate da smo u liftu, smo gdje mi sad izlazimo, hvala, i izlazimo napolje. Toalet u Apple Store-u, odličan, prečist, miriše kao, ne znam, kao parfumerija, imaju bukvalno uloške, sve ono za žene što treba, bukvalno, a besplatan. Besplatan, svaka čast. Jeste čule pumpe u Mađarskoj, ne mora sve da se naplaćuje, kad smo išli za Beč potrošili smo po 10 evra, zato što Jana piša non stop. Ako se pitate koliko je sati, pošto ovdje pada mrak fazon u 4.30-5, sada je 6.37, otprilike 6.30. Tako da, da, eto, čisto da imate informaciju tu. Evo ljudi, iz nekog drugog ugla, sve da vidite lijepo, Apple Store. Ulazimo polako. Ovo da? Pa, tu me vuče nešto. Vučete? Pa da. Pa ajde, ako te vuče, idemo. Evo, ulazimo u Central Park. Posle dve godine. Ona osoba za koju mi je mama rekla da se krijem od njih i da se plašim u parku sam uveče. I mnogo je lijepo nekako touring at the Central Park. Nema nigde nikog. Nema, pošto da ne idemo. Možemo sedemo tu kod jezera. Mislim, pazite, ja sam, iako je osvetljeno, ne bih smela da šetam sam ovde. Pa ja bih smela u New Yorku, nekako, ne znam, imam osjećaj svude policija, nekako safe. Mo, ne vidim ja nigde ovde policiju. Evo, ljudi, ako se pitate gde smo, u parku smo. Imamo date. Imam osjećaj koja treba sad da se smuvamo. Baš kažem Stefanu, posljednji put kad smo bili ovako u parku i kao zaljubeni par, bilo je bukvalno u Kragovicu kad smo se smuvali pre 7 godina. I da misli da mi je neko rekao kao sljedeći put kad budete u parku, bit ćete nakon 7 godina veze u Central Parku u Njorku. Wow. Što realno, posle toga ja sam se preselila za Beograd, nismo našto išli u Kragovic, nismo išli po parkovima i porasli smo kao realno. Nismo izlazili po parkovima i onda evo sad. Preset. Znaš što mi zvuči ovo? Kada ćeš da isečeš? Kao, presutko, neću puno da doprinesem konverzaciji jer svakako neće da ide u video. Ovde nema fiće, brato. Ovde sve auta od, ono, 6 metara minimum. Da, da. Ništa, ljudi, ušli smo u ovaj tržni centar, dole je Whole Foods. Idemo sad u Whole Foods da uzmemo, kako se zove, hranu i eventualno neki slatkiš i nazad kući. E, ljudi, da vam objasnimo, znači, kako funkcioniše Whole Foods. Uzimate činiju koju želite, veličinu, izaberete koju ćete, uzmete i samo sipate hranu koju želite da jedete i izračunate gramažu, znači ne gledaju šta uzimate da jedete, nego gramažu toga što jedete, tako da, to je mnogo dobra priča, a ima svega i svega. Sad skeniramo sve, krećemo kući, idemo sada metrovom, neću da vam snimam oragamo navigaciju. Mene je donji deo leđa voli zato što nisam šetao posljednje vrijeme mnogo. Ja se osjećam kao da mi je 133 godina. Evo me, ljudi.
Konačno smo stigli unutra, znači hotel, znači meni noge otkidaju, ja ne znam koliko koraka, sigurno je ovo 20.000, sad sam proverio korake, imam 21.160 koraka. Nadam se da uživate, nadam se da je dobar kvalitet, vidim da ste pisali da je kvalitet odličan, lagali ste, ali okej. Okay. Lažite i dalje, slobodno. Pa to se zove white lie. Da. Poredila sam im pokažemo šta smo sve kupili za $50 u Njurku, da znaju. Da. Mislim, ne znam da li zanimali, meni to zanimljivo vloga. Ljudi, hop da vidite $50 šta može da vam kupi u Njurku. Ajde, ćeš ti prvo predstaviti. Znači, kupite kiselu jednu. Dobro. Koja košta 3,5 fazom, 2,5. Dobro, to je najbolje. O, malo ih ima baš. Da, inače, apel, molim vas da neko napravi perece sa čokoladom u Srbiji. Ovo, ja sam prošli put kad smo bili ovde, davila sam se u ovome, kupala sam jeste, se baš njima. Dobro. Tako da molim vas. Ovo isto nam pojma šta je, glupost neka, ja nakopila. Samo kažem, ovo ti je kao onaj Reese's, ali bez šećera sa stevijom, pa kao ajde. Nema veze. Ovdje ima hrane, dosta, $16 je samo ovo. Čekaj da vam pokažem, znači, ovo je $16. Ima pakče meso, ima malo ovoga. Ovde moja porcija je isto ta samo manja. Dve vode litarske ili litar i po nebitno. Uzeli smo neke kolačiće na meru, jedva čekam, bukvalno, znači jedva čekam. Ja sam mislila ovde kao jedem pre nego što izađemo ujutru kao mini doručak. To je baš dosta. A pazi, ovo je nisko po $7. Da, da, da. Iskreno, ovo skroz ok. A i sve zajedno 50. Sve zajedno skupo, ali kao ovo nije. Ljudi moji, ovde završavamo ovaj vlog, ja se nadam da vam je bilo interesantno, ja ne znam da li je Ana izeditovala. Bukvalno, raspadam se, nisam ja. Ja se raspadam, jesi. Ja, da. Znaš ja. Koliko sam ljubomorna? Na oči, znači, zaspaću ovdje. Ja idem jedno oko mi zatvoreno. Uvati me halucinacije. Uopšte nije toliko bilo smešno. Uopšte nije bilo smešno. Jo, idemo da spavamo ljudi, ja se zahvaljam svima na gledanju, nadam se da ste uživali sa nama i ljubite se, volite nekog. Peace.